što mene uvek zanima, koji je to trenutak kada ti je kliknulo i rekao, vraćam se? E, pa znaš šta se desilo? Desilo se u stvari da ja sam imao ženu Slovenku i onda sam faktički završili sa jednim biznisom, prodali smo ga i to je bilo to. I onda smo shvatili da je nas u stvari držao taj biznis. Ono. I onda smo mi raskinuli faktički, razveli se. Znaš, ti kad imaš biznis, to je brutalno. Ono. Znaš, mi smo, imali smo stvarno dosta zaposlenih haos i to više ništa nije ostalo od naše romantične veze, ostalo je bukvalno, ja sam bio direktor, ona je bila generalni menadžer, ono, znaš, i mi smo imali poslovni odnos, jedan koji je bio vrlo korektan i na jednom levelu gde nema zajebancije, znaš, ti kad imaš firmu, odjedno, to što ti radiš, ajde, okej, okay, nego ti dobiješ toliku odgovornost za sve ljude koji su unutra, ti imaš tu neku ženu sa 52 godine koja je uzela kredit, i sad ako pukne biznis, šta će ona da radi? Ti sve to imaš na svojoj duši. Znači, u svakom slučaju, onda kada imaš partnera u svemu tome, vrlo teško. Ono. I kada je nestalo to, smo nestali faktički i mi, onda sam ja rekao, fuck yeah, ja mogu da radim šta god hoću, otišao na Tajland, ono, Southeast Asia, 5 meseci, kokteli, ble, ne znam, Vijetnam, ovo, ono, blejo. Jel svi misle, znaš ono kao, kada imaš keš i kada bi stvarno radio šta bih hteo, da je to plaža, kokteli i bleja. Verujem, posle četvrtog dana glava ti je ovolika, bloše ti je, od sunca ti ono više ne možeš ništa, pa sediš u hotelu, pa više ne znaš šta da radiš, pa kao aj se predstaviš tamo i odjednom shvatiš da to nema nikakvog smisla. Misla da. Posle 5 meseci tog života shvatiš da to je mučenje, to nije život, to ne nikome da ne poželiš. Ono. Postaviš delusional, ono, stvarno, znaš. I onda sam shvatio da moram nešto da radim, da sam ja očigledno takav čovjek, da moram nešto. I onda sam se vratio, okej, mi se nešto razbolilo, ono je rekao, ajde da se vratim samo u Srbiju malo da to rešimo. Onda smo to nešto rešavali i vremenom je počelo sve da me nervira što se tiče marketinga, znaš. Ja sam, znaš, kada si, imam drugara koji je režiser, ne možeš da gledaš sa njim film. Ja, vidio ovo svetlo, ja, kako su, pa vidio, ko druže bre, uživaj malo, znaš. Isto to je meni i kod marketinga, onako, daj, ne mogu da veri, pa ćeš, znaš ono, samo sam se nervirao i onda sam počeo da pravim klipove, znaš. Bukvalno da kažem, ljudi, ne tako, pa ne, pa ne znam. Sjećam se, ko je to, sad sam zaboravio, neko je izbacio post i na postu je bila QR kod. Gde je pisalo slikaj i dođi do sajta, ono, i ovako gledam postreku, ja ne mogu, ja moram da im objasnim da to nije plakat, ono, ja ne, više ne znam šta. I počeo sam to klipove i onda su počeli ljudi da me kontaktiraju, kapiraš. I prvo, u stvari, šta sam ja prvo krenuo da radim, su u stvari coachinzi, u stvari, kako se to zove, Pa, dobro, edukacija. Edukacije, da. Marketičkih agencija, da. Znaš. I onda su marketičke agencije, u stvari, mene zvali kao, okej, okay, dobro, zajebali smo, šta treba, ono. I onda sam ja došao i radio te konsultacije. I onda, sećam se da je u jednoj agenciji sam došao i rekao sam, slušajte, pošto sam već to radio, ne znam ja koliko, rekao, svaki put odradim, sve vam objasnim, posle nedelju dana, mesec dana, vi radite isto. I onda sam rekao, ako se to desi i sa ovom konsultacijom, i ispostavi se da sam ja ovde bez veze proveo vreme. Oni su do duše platili, sve je to okej, okay, ali znaš, trebaš da imaš neki smisao života. Ja sam rekao, napravit ću agenciju, sve ću da vam budu, sve klijente, ostaćete bukvalno bez ičega. Ne, rekao, ne. Siguran? Rekao, siguran sam. I stvarno se tako desilo. Ja sam rekao, sad ste ga najbolji. I uzeo sam, napravio sam agenciju i počeo sam da generišem lidove i krenuli smo u to.